Mar, razumeš prostor, ako treba da... Vi ne možete kada išli su te slobode. Da. Prvi segment slobodno. Slobodno kretanje, nikad slobodno kretanje. Dobro, padovi. On je sedmi da šta će tako. Jedan po drugi, jedan iz drugog. Jer je prva Tamara, pa ti sa njom. Žuri da imaš znak. Ne treba da brziraš. Bolje se znati. Bolje se znati. Ne veliko. Skaš ti dobiš ovo? Idemo kamera, izbjegavanje jedne. Jordan Cuki. Dobro, Petre. Šomilić. Napadaj ga ne spuštaj ruku. Dobre. Neće da se... Kamera. Man. Ajde Tamara, aplauz jedan.